Thank you.
Gledao sam, je. Kao špicu tamo. Je. Bravo, ajde, plaći se. Da si bio pol koraka, dalje ne bi. Znači se ovaj. Šlar će pasiti. Ne, gledao sam. Da li je to slušno? Ajde, koučiraj mi. Ništa snimljeno i što je pala na stol. Thank you.
Što je trener, ništa je govorio. Znaš da je sve. Trener je zadovoljan svojom igrom ili je razočaran? A to je dobro. Samo tako. Nemoj da mi nismo stavili neki ugovor za akciju. Da, da, da.